Slušajte story time kad smo bili na BTF-u. Znači ovo je, pazite, ovo je moj prvi BTF ikad, kad sam se za malo pobio s likovima. Šta se desilo? U tom periodu su bili, znate ko je bio ono jedan od najjačih youtubera? Onaj Imperator, G Bros i ta ekipa, okej? I sad, kako sam ja bio tamo, snimao sam, ono, imao sam tipa, ja mislim 40.000 subscribera tada u tom periodu. I snimao sam ono, ne znam, vlog neki, kao idem na BTF, vlogujem, ono, sprdnica, klasik, story nargijelica. I kako sam došao tamo, ja snimam, sve najnormalnije, vidim ono tu Lazy, vidim tu ovi youtuberi. Vanim je tad bio najjači u tom periodu, znači Vanim je bio ono mega jak. I ja kako sam došao, Imperator i G Bros su tu isto bili ono mega jaki, to je bio onaj period kad su se kao distrackovali nešto, taj neki period. I ono, Baka je bio isto jak, ne verujem. I Baka je bio isto jak, brda, ali nije bio toliko jak. I mi smo u tom periodu dolazili onako kao čisto da se sprdamo. Sjećam se da sam organizatorku Miru BTF-a, koja se mega ispoštovala tada u tom momentu. Bio sam u fazonu, el možemo mi molim vas isto da dođemo da nam date jednu sobu, Delić i ja. A Delić i ja nikad ne bitniji likovi tada u tom momentu. I ona kaže može, verovala je u nas da ćemo biti jaki jednog dana. I mi idemo, razumete, ono, dolazimo tu na BTF i ja snimam vlog. I kako sam snimao vlog, u mojoj hotelskoj sobi preko puta su partijali drugi youtuberi. Znači, bilo ih je brda. I oni tu partijaju. I ja dolazim i snimam vlog i vidim da su tu neki likovi i kažem kao, ljudi, hoćete pozdrav za vlog? I oni kažu, čoda, prepoznali me. I ja kao, ne seri, znaju me kao da ja, hoćete pozdravite vlog? I oni kažu, hoćemo b***trinu. Ja burazeru kad sam to čuo. A ja i dalje bio ono u gasu nekom, razumete, imao sam 23 godine, bio sam u jakom gasu, neki kriminal sam glumio, nešto, ne znam ni ja. I kaže mi lik kao, bez blama, kao, brate, hoćemo boli. I rekao, molim? Šta moliš, kao, oni se napili valjda nešto. Ali pazite, a slušajte molim vas koja je ekipa Blay u sobi. Znači Blay, mali Goldenito, znači Goldenito, ono, razumete, sve mi jasno. Čim sam rekao Goldenito, znate koliko je sati. Goldenito, Blay ona Mila Antonović, Blay sve neke klinke, razumeš, mala Ana Lazarević, Dex Rock, razumeš, svi ono youtuberi, brate, ne možeš da veruješ koja je ekipa. I G Bros, Imperator i ovi. I sad meni taj njegov ortak od G Bros, ne, to je drugar od Imperatora. Lik je taj valjda snimao, što je najjače ranije za YouTube. I on mi ispucao ovo. Ja izgoreo burazeru, ja zalemio. Malo pre sam igrao Veli, jel tako? Ne, nisam. I ja zalemio. I ja kažem, ovdje se pada. I ja kažem kao, brate, koji ti znaš, ono, ne verujem. I on se dere preko prozora kao, šta je bilo, kao, puši ga, ovo, ono. I ja rekao, puši ga, sad ću da dođem u razredu. I ja otišao tamo do njih. Otišao, vrate, da vidim zašto se je lik iskurčio toku, u čemu je, da, igrao sam levo. I ja rekao, kao, ajde da odem da vidim zašto se lik iskurčio toku, u čemu je problem, razumeš, što se dešava. I on kao, mi dolazi batica i kao, ja ulazim u sobu. I izgoreo. I ja ulazim i oni se svi usrali tamo, jer ono, niko nije očekivao od njih, razumete, u YouTube svetu su svi ono, tralala, lepo je, ovo ono, znaš, niko nije očekivao će tako nešto se desi, da će neki YouTuber ikada da ima muda da uradi tako nešto. Ne, izgubio sam komp. I ja, brate, bio u fazonu, šta je bilo, dečko, u čemu je problem? I on kao, šta je bilo, kao, ti nas snimaš, ono. Ja kao, pa da, dobro, snimio sam, šta sad? I on seo batica ovako, znači kako je stajao, seo ovako na stolicu i gleda me ovako gore. I ja mu kažem, ne, burazeru, čemu je problem, što moraš da vređaš, samo sam te pitao, jel hoćeš da budeš u vlogu? Pa ja neću da budem u vlogu. Ja rekao, pa dobro, moraš da me prozivaš, bro, ti samo reci, nećeš da budeš u vlogu, a ne da kažeš I on kao, pa da, ovo ono. I ja rekao, šta sad, treba da te nabodem ovdje. I ja se okrećem u tom momentu, pazite ovo, ja se okrećem. Bravo druže, imao si 23 godine, oni 14. Ne, ministero, ovaj lik je, što je najjače, znao sam će neko to da kaže, ali možeš da mi pušiš ovaj batica 96. Tako da možda mi popušiš lik je u tom momentu imao 22 godine i zato se iskurčio, razumeš? Znači 96 je lik, ako ikad nađe kako se zove, reći ću vam. I brate, ja sad tu dolazim, znači ja u šoku, ono, stvarno sam bio spreman da se pobijem jer ono, ne znam zašto pukao me neki gas, ja sam stvarno ono što se iskurčio, ajde i on ispod sam ispio još veći. I lik mi ispucava kao, dobro i kao i šta ćemo sad? I mene Lazy u tom momentu povlači i kaže kao, brate, jesi normalan, gledaj šta radiš, druže, gledaj ko je oko tebe. Ja se okrećem
svi upalili kamere, buraz. Znači, svi su me snimali. Cijela YouTube scena. Marija Žeželj, ovaj. Ja da sam u tom momentu nešto uradio, bilo bi z. I ja u šoku vidim, urati ono, svi me snimaju. Ja bio u fazonu, buraz, kao neveric. Ja izgoreo. I posle toga odlazim, brate, do bake. I pričam baki šta je bilo, kao u fazonu, sad će baka ja da odem. Baka mi, hvala Bogu, izvištao od smeha, ono. Lik je samo previštao. Ne znam kako da preskučimo. I baka mi prevrištao, Delić mi prevrištao, kažu tebra, iskuliraj se, ono, koji ti ja bi u fazonu, da, realno, upravo sam šta ima, ja se nerviram zbog klinca. I tek sam se iskulirao sljedeći dan, ali ono, ljudi mi izvrištali od smeha. Ja ispod ono, šok bomba, brate, šok bomba. Tako da je bilo je ono presmešno. Bilo je da ja, brate, neverica, a znate koji su to BTF-ovi bili, ono, ne veruješ. I imaš tačno ono, momente gdje, brate, kad vidiš ko te poštuje zato što si ono, zato što imaš dosta veliku brojku, a imaš ljude koji te poštuju, imaš ono youtubere koji te poštuju zato što si ono čovek, razumeš, zato što si osoba. Au, nisam završio. I to mi je mnogo drago što sam to onako prošao, kao da sam video, brate, youtubere koji pričaju sa mnom iako sam imao 5000 subscribera i kad sam imao 500.000 subscribera. To mi je baš drago zbog toga, ono. Ali mi nedostaje, iskreno nedostaje mi taj život.